I pozdrav svima, ja sam Aleksa i danas nastavljamo preživljavanje Minecraft. Kao što sam rekao u prošloj epizodi da neću snimati kako sam dolazio na drugo ostrvo, pošto ono ostrvo mi je nekako loše. Samo jedno loše što sam uradio, sad ne znam gdje je to ostrvo gdje sam bio. I pa su mi tamo ostale stvari. Ne znam, ostali su mi oni blokovi od kuće što sam pravio. Sam ja da uzmem ovo. Eto. Znači da ga uzmem kao, tako sam ga ovako, eto. Tako sam mačaća. Ne bude. Gdje je upo? Ajmo napolje. Znači, nisam snimao, sve su mi tu iste stvari. Samo što sam počeo, uzeo sam ovu hrane. Ovo hrane malo u prošloj epizodi ubijao. Vidi, opet je noć. Čekaj, moram cipat drva i uzeti baču. Ili moram preživljavati. Jaj. Hoću sa krampom da ovo uništim. Ja to uzmem sa krampom. Vidi ono kraba. I da li ja da noći budem ne mogu da napravim krevet. Čekaj. I najviše ovoga što mogu. Tako. Sad da napravimo jednu crafting table. Jednu crafting table. Da vidimo da li mogu napraviti krevet. Ne mogu. Šta nam je potrebno za vitebed? Još jedna vuna mi je. Ona nam je potrebna još jedna ovca. Znači, uzmaj mač i poubijaj sve zombije i creepere koji te budu napali. Počinjem. Znači, ovo ćemo preživljavati noć. Znači, da vidimo. Taj put kao da nas hladno vodi negdje. Ona voda. Već jedan zombi. Evo ga. Alo bre, zombiša. Nije skeleton. Joj, mamu mu. Jebem mu mamu. Ako se čula psovka, izvinite. Nemoj samo da me ubiješ. To! Dobio sam, ljudi, armor zlatni. Dobio sam zlatni armor kad sam ubio skeletona. Znači, ovo je ekstra. Znači, predobra stvar. Znači, ne mogu da verujem, dobio sam zlatni armor i evo vidite, sad malo je da mi se regenerišu srca. Sad ću ja da stavim svetlo. Negdje da napravim nekako svetlo sa ovom furnace. Znači, ljudi, jedva sam preživeo, ali ipak sam uspeo da pobedim skeletona i dobijem njegov oklop. Ili armor, kako ko kaže. Sad i da vidimo, malo smo napravili svetlo. Malo se nešto vidi, ali nije to strašno i da se ne vidi. Već jedna butkica ponestaje, pošto nas je onaj skeleton izmorio pa smo postali gladni. Sad uzima i pravi. Još jedna. Sad možemo mač napraviti. Metalni.
Sad imamo metalni mač. Znači, ovo je ekstra što smo ubili za skeleton. Toliko nam je dobrih stvari dao. Toliko nam je dobro, ne je baš puno stvari, ali je dobro što nam je, što smo, aha, creeper. Creeper, šta je? Creeperko, odi. Odi. Kazuj creeperu. Pukni. Pukni, pukni. Pukni, pukni, pukni. A, neće pukni. Bo je pametan, nije pukao. Ok. Znači, bolje smo ga sa čamcom bili. Šta vi kažete? Da smo ga sa čamcem tukli. Ma ne bre. Što sam čučno u vodi? Ja to ne primijetim da čučnem. Ja to ne primijetim da čučnem. Pa idem sporo. A nekako se čudim šta je. Pauka. Znači sve ubijemo što nađemo. I ono pauka ćemo sad. Odi. Odi bre. Od njega ćemo možda napraviti luk. Imamo već 2 strele. Odi. Odi ovamo. Ubili smo ga. Aha, zombi. Znači sad je rizično da se borimo sa skeletonima, pošto oni su nam skinuli pati. Nije mi nijedan onaj zombi skinuo. Pet smo dobili, pa dobro je. Sad ćemo neku, ovog imamo najviše. Opa, zombi se čuje. Mršu! Jaa, ubio me. Respawnuj se. Zašto nećeš da se respawnaš? Ubio nas je zombi dok smo pekli. Nas je ubio zombi. Čekaj da vidimo gdje će sada nas spavno. I moj Bože. Znači, toliko sam glup bio, pekao sam, a čuo sam zombije. Znači, tako me je brzo počeo tući. Gdje sam sad ja? To ono staro ostalo. Nije. Jest. Staro ostalo. Znači, ja ne mogu da verujem. Znači, ovaj video je propao, tako da ću sad praviti kraj. Znači, to bi bilo to, ljudi, što se tiče ovog videa. Bilo je i dobrih i loših stvari, ali više loših stvari. Znači, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidio klip, ostavite like, subscribe, delite klipove. Vidimo se u narednom klipu i ćao!